i veliki pozdrav svima ljudi još na video. Na video kao što vidite ćemo igrati Roblox parkour. Znači, ovdje ću vam istaviti link u opisu u deskripciji kako da skinete Roblox, samo uđite na Google Play i ulogujte se. Evo kao što vidite, jako sam ušao u parkouru, samo što sam skinuo Roblox i rekao sam hajde da snimimo malo Roblox, ali niko to nije snimio ovako od nas. Mislim, nije niko, snimili su ovi poznati youtuberi, ali niko od ovih koji nisu baš toliko poznati, oni nisu snimali Roblox. Ja sam rekao, ajde ja da snimam Roblox. I za nastavak, jedno da skupimo 10 lajka i nastavak i nastavit ćemo. Kao što vidite, ovdje radimo parkour, ovaj je zeleni i bogom mi mogu da kažem da sam jako dobra. Šta je sad ovo, majko? Vidite što sad ovdje, ali sad ovdje ne mogu samo da govorim, ne moram se koncentrišem. Prazna mi baterija, sorry. Ljudi ne mogu da vere da sam do ovdje stigao. Znači, nemojte misliti da ja nisam to da pričam, nego kad radim ovo ja moram se koncentrišem na ovaj žuti deo, to mi je stvarno baš teško. A ovo tek da ne pričamo koliko je teško. Mislim, realno. Kakav ti je ovo parkour? Dobro, sad mi ljudi moji dobro ide. A početnik sam. I odakle meni ovaj skin? Stvarno ne znam odakle mi ovaj skin. Evo ga, Čira, kako se zove? Kako tako visoko skače Čira? Eto ga, uzeo sam checkpoint. A kako ti je ovo parkour, brat? Ovo ti je... koja sad? Ajde zelena, pošto zelena mi je srećna boja. I da li je ova? Ili ova plava? Ajde ova. Oh my god, iz prve, znači GG, čestitajte mi. Op. Idemo ovdje. Klip već traje 3 minuta, što je ono super. Sad ovo je lako, brate, ko pa, sve sam da kažem, ovo je teško, sad je lako. Ovo je nivo. Ovo je 100% teško. I sorry što idem polako, ali neću ovdje da sprintujem, jer ja se previše nerviram na ove igrice, parkurove i to. Ja se previše nerviram i forsiram, ali čuo to da sam sad iz prve prešao. Sad skačamo po nekim lopticama, za malo da spanem dole. Dobro je. Iskreno ću vam kažem, ja mislim da sam jednom odigrao kod druga Roblox. Isto na fon, on mi dao da radim parkour, cela istina. Igrao sam i pa nije mi baš dobro išlo. Ja sam jako noob, ali sad sam se malo uvežbao, prvi put ga igram u životu. Na svoj fon. Ljudi moji, šta je ovo? Ovakav nivo do sada nikad nisam vidio. Kod mog brata ovdje nikad ne bi stigao, brate. A vidite na moj fon. Laganeze. Dole. Samo polako da ne spadnem dole. Ako spadnem dole, ovdje ja. Dobro je. Ovaj nivo je već malo zeznutiji. Ajde, samo da se ne nerviram. Dobro je. Da li ovdje moramo sprint? Ne bih rekao da treba ovdje neki sprint. Ne bih rekao, eto. Ne, ovdje ne treba sprint, ovdje moramo malo da čekamo, ali samo da sprinte, vidite. Ovdje klikćemo, to vam je za skok, a vidite, ovako hodam. Ja hoću brže da pređem ovo. What the fuck, ove stepenice, mislim da nisu baš klasične. Da, ove stepenice ne staju.
Ovo mi je pokazao moj brat kad je igrao, znači, i bio je baš velika nubara. Boga mi, ja sam još veća. A kažem njemu nešto, daj da pređemo ove stepenice, bre, ovo je baš teško, realno. Ne, nemoj sad, molim te. Nemoj, molim te. Ljudi, ne mogu da verujem, ste vidjeli s kakve krize sam se ja izvukao. To je to. Checkpoint sam uvatio. Sad radimo... brate, ovo je preteško. Ovo će već da se malo više namučim. Ja ću ovdje stopirati video kad vređemo, ja ću vam se javiti. I evo ljudi, ne znam da vidite, ali prešao sam. Bilo je realno teško, ali dobro. Sad idemo ovo da radimo. Dobro, ovo je lagano makar. Šta je ovo? Merdevine neke, da? Lele, kako su ovo sad loptice visoko, mora da skoči ovaj čovjek. Ovaj čovjek se baš muči. Evo ga. Au, vrate. Au, dokle sam samo... stigo! Cijela istina da sam dovdje stigo. Samo da pređemo još ovaj nivo i još ovaj zeleni, ajde. I to ćemo da stanemo i čistimo sljedeću epizodu. Ako naravno bude bilo 10 lajkova, ako ne bude, onda ništa. Da li je moguće da pred kraj padnem? Da li je moguće? Ljudi moji, znači, baš težak nivo ovaj, znači, brate, mili, nemoj sad prekraj, dobro je, konačno. Šta je ovo? WTF. Baš teško bilo i još ove da pređem. Šta sam rekao, još ove da pređem, a u stvari sam se odmah priturio, ko neka butala. Probat ćemo naravno opet, znači neće da odostanem. Sad dok ne pređemo, ovaj je neće smiriti. I eto ga, ajde i ove da pređemo. Ovdje samo trebate da hodate i ovdje će zastanemo. I ljudi moji, ako vam svidjela ova epizoda, vezano stavite like, subscribe se moj kanal, a tada ljudi moji veliki poz. Kad sam već prešao, zašto ne bi. Poz.